Evo nas, čekaj, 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 postoje, postoje Amar, ne, ne, Amar je prvi put ovdje. Ćao, dobro, došao, čovječe. A, bolje vas našao, konačno. Ja sam drugi, ja sam drugi. Hvala vam, pa evo ja sam vaš, već neko vreme čekam, ali nikako se setite. Hvala vam. E, bravo, bravo, pa kolenima, to, to. Znamo šta da odgovori, uvek. Iskusan glumac. E, ovaj, da vas pitam, ovo kada pustimo trailera, idu slike. To kod vas upozorio što nikad se ne dešava da tehnički dođe do problema, ali da? Ne. Nikad, baš nikad. Ne možete ni da, da. E, ali, bukvalno ste propustili prošlo sama. Stvarno bila kataklizma što se toga tiče, jer nam se prvi put desilo da nam muzika ne radi. Wow, to je baš da. Ali to je baš za ovu predstavu važno. I mi smo u panici smišljali šta ćemo da radimo sad, pošto kao ne radi. I mi sve vreme komuniciramo, dobro, dobro, šta ćemo onda u ovoj sceni u tokom predstave, tako da dešava. Jer je to Darko baš izrežirao filmski, da, to ima svega i to je... I nama je muzika bila super. Da, da. Hoćemo prvo gledocima da kažemo, ja sam pokušao na početku da ispričam, ali malo samo da ih uvedem u priču. Osamo ka Sabu u Njujorku, jedan period i vrlo bitne stvari za ljude iz jedne generacije onih ondašnjih Jugoslovena koji se nalaze na raskršću toga gde će i šta će. Svako nalazi svoj put, neki su lepi, neki su ružni, neki su emotivni i empatični, kao priča našeg glavnog junaka. Ali ono što je bitno i što smo Aleksandra i ja rekli, sve, šta god da ste pričali o toj teškoj situaciji, neko bi otišao u drugu krajnost, da to oteža, da analizira. Ovo je priča o jednoj ljubavi. I ovo je priča o ljudima koji su se rastali, a zauvek su ostali da se vole. I nekako su razumeli jedne druge, koliko god da je teško bilo da se razume. I svaka vam čast kako ste odrigali, kako ste izgledali. Moramo da napomenemo i glavnog pripovedača, a to je Andreja Kuzmanović. I da vas pitam nešto, ali ozbiljno da vas pitam. Je li on onako svaki put plače od pola predstave do kraja? Je li to, mislim, pocepao nas je? Da, da. Sa tom emocijom. Pa dobro, ja ću se nadovezati sad na ovo što ti rekao. Mislim da je najvažnija stvar u toj predstavi što je dramaturg, odnosno reditelj Darko Bajić i dramaturg Kosta Peševski, oni su odabrali liniju romana koju će da prate. U romanu ima raznoraznih linija. Oni su odabrali tu i mislim da je to najispravnija linija. Ta ljubav Milice i Murata. Da, dobro sam. Mislim da je to najispravnije čega smo trebali se držimo. I onda su zato i takve emocije i mislim da je zato takva reakcija publike. Dobro, ali odgovorite mi na pitanje. Za Andriju. Jer ga obično gleda. Da, uvek. On svaki put tako gleda. Da, on je stvarno nevjerovatan. Uvek je tako. On je uvek u toj predstavi nevjerovatno, nevjerovatno je prisutan i prosto strašno je emotivan. I on kao partner, ja stvarno moram da kažem da mi je on... jedan od omiljenih partnera s kojima sam ikada radila. To koliko ti on pruži kao glumac... I koliko ti da, jednostavno, nikad ti pored njega ne možeš da budeš loš. Nema šanse, jer se on toliko daje u svemu tome da jednostavno ti uz njega, kada igraš, osjećaš se baš se osjećaš prelepo. Ja sam na pola predstave, kad je to krenulo, pitala Boška, čekaj, okrenula se, on je rekao da plače. I... to je nastavilo da vozi sa kulminacijom do kraja. I to je potpuno neverovatno, ali ova predstava je, pa ne znam po čemu sve, izuzetna. Svi ste genijalni, nema loše. Nema loše uloge. Možemo da vidimo, evo sad da vidimo malo trailer. Da vidimo trailer, ajde. Osama. Da. Prema romanu Vladimira Kecmanovića. U dramatizaciji Koste Peševskog i Darka Bajića. Režija Darko Bajić. Zvezdara teatar. Deo smo samo ovdje uspjeli da vidimo, ali to su zapravo samo fakti. Predstava je rađena po romanu, a zapravo ovdje sve vrijeme možemo da vežemo i Andrića, a možemo da vežemo i sadašnjost, jer Osama jeste taj Osama na kog prvo pomislimo. I ipak pre svega to što je Boško rekao, to jeste ljubavna priča. Ti si žena u kojoj su zaljubljena oba najbolja prijatelja. Ona je Milca. Ona je Milca, da. Da, ja sam zapravo, čudno je to kako je to sve krenulo, jer prvo
Podela nije bila takva. Stvarno? Da. Prvo, razni neki drugi ljudi su bili u podeli. Ja sam igrala na početku Esmu i uopšte nije trebalo da zapravo ta podela... Amar i ja smo jedini tu zapravo bili od početka. To jest ti, pa sam onda ja došla. I onda je došla do nekih pretumbacija i onda sam ja... I onda je meni Darko rekao samo jednu probu. Iva, hoćeš ti da igraš Milicu. Ja sam u tom trenutku treća godina na akademiji. To sam htjela te pitam koliko godina ima. Treća godina na akademiji i dobijam ulogu. A hajde, mislim kao velika uloga, nego meni je bilo jako zahtevno jer je takava tranzicija. Čekaj, ti u jednom trenutku, on je tvoj sin. On je moj sin, da. Ti u trećoj godini dobiješ ulogu žene koja je u mojim godinama sada i ima odraslog sina. To je ludilo. Da, jako mi je bilo teško i iskreno... Svaka čast Darku. Zahtevno, da, ali Darko je prosto rizikovao s tim. I ja to jako cijenim i poštujem, jer mnogi ljudi će reći kako može ona da igra, ne znam, ženu, majku, šta god da je on igra sina, ali prosto mi smo u to poverovali i mi smo se toga držali. Da, očigledno da je to i ta glumačka transformacija. Nijednog trenutka nismo imali problem da on može da igra tvog sina. Sa druge strane, moram da ti kažem, da pohvalim mladu kolegu, onaj trenutak kada kreće scena, pa kada on je za onim pisijem i ovako i ta frizura, tačna to, delali su... Japi. Da što je to ovaj glumac, ovaj novi mladi glumac? Stvarno svakom čast. To ste i ono kada ti krećeš da odrastaš, da zbog krivnje nekoga, nečega, odeš u jednu stranu ili drugu i to je stvarno tačno. Da. Pa jeste. Kad je ona dobila Milicu, ja nisam dobio Murata, ja sam ostao da budem bajelj. Šalim se, ali divno je što su, mi smo pre svega pristali i prihvatili to da Jovan i Iva koji su sa mnom na klasi, koji su, Jovan je stariji 2 godine od mene, Iva je mlađa godinu dana od mene. Mi smo to prihvatili da igramo tako da ja mogu da budem njihov sin. I onda mislim da kad smo mi navikli na tu igru, mislim da je bilo lako i publici vrlo lako da prihvate da je to potpuno normalna stvar, da tu nema... Niko ne posumnja. Ali mi nekako, izvini što te prekidam, nekako, mislim da je stvarno najveća dragocenost ove predstave sada ne kao opšte mesto, ne kao kliše, kao mi smo tim, ali mi toliko volimo ovo da igramo i mi, nezavisno od predstave, toliko se privatno družimo, mi konstantno ostajemo posle, mi nekako toliko uživamo na sceni, ja mislim da ljudi to stvarno prepoznaju. Nama ta scena, to je ta predstava koja traje, prođe ovako, zato što... Samo da ti kažem, i ne tre malo kad smo izašli. Ne tre malo. Je bilo otprilike 3 sata. 3 sata je bilo ono veče skoro. I ovako nam je prošlo. Prosto imaš neke predstave koje kad traju sat i po dizi, ono, hoće li stvarno. Hoće li, da. Ovo, a ovde nemam uopšte tu dilemu. I moja jedna dilema. Samo, i onda, kad sedite na kraju za onim stolom, kad je ona slika utopije, idealne situacije, kako je moglo u stvari da bude, sve to, i kad Andrija ima taj završni govor, vi svi ovako kao da gledate prvi put predstavu, kao da uživate. Ali to stvarno jeste tako. Mi imamo skoro 80 igranja te predstave. Ja mislim da je sa Andrijom svaki put igrati tako. Kao da prvi put igramo sa njim. Stvarno je tako. I kao kad vi gledate iz publike, tako i nama na sceni sa njim. Potpuno, čak ne samo sa njim, nego svi mi međusobno. Prvo što imamo, svaki put pred predstavu se izgrlimo i imamo zajednički pozdrav. A onda tokom predstave, stalno kad izlazimo, kad se menjaju scene, onda jedni s drugima komentarišemo kako je bilo, šta je bilo, je li ovo bilo, je li ono bilo. I onda opet kad završimo predstavu, posle poklona, opet se svi zajedno zagrlimo, izljubimo, izgrlimo. Svaki put je tako. Svaka predstava. I ja bi tako da radimo ovako dobru predstavu. Ali to je zaista retkost. Ja mislim da je to stvarno ogromna retkost. Ljudi, ja imam problem da odem, meni treba mala pauza da odem sljedeći put da gledam nešto. Jer ovo je toliko... Fantastično u svakom smislu. Baš hvala. Jasno mi je. Ajde. Znaš šta su nam rekli? Moramo odmah. Darko Bajić na vezi. Ima obavezu na parkingu. Darko, hvala puno što nas javljaš. Hvala za predstavu, hvala za sve. Hvala vam na uključenje. Tu sam na Dorču, ali ja ne mogu. Ja moram samo da snjuram po Dorču. A, dobro. Ljubim naravno sve vas, pogotovo Ivu i... Amara, ovo što su pričali, to je dosta tačno i mislim da smo u stvari negde uživali i u stvaranju ove predstave. Iva je tu bila učiteljica, ona je sve popisivala, sve izostanke glumaca, a i sve ono što treba da se kaže, pošto su mnoge stvari menjali na neki način. Tragali u stvari za nekom pravom emocijom, šta nam i tim nekim osjećanjem, šta nam se to zapravo svima desilo, a njima klincima. Koje su posljedice svega onoga što smo doživjeli
90. godina i kasnije. Dakle, i to je nekakav, čini mi se, dobar speed i neko se dobro to snašlo, dobro smo se neko uklopili sa publikom, publika odlično reaguje, glumci su zaista fenomenalni. Možda smo malo više pustili Andri ovaj, malo pauze, inače imam se jednu pauzu od 3 minuta, samo nije na sceni, ali je zato postao, čini mi se veliki glumac i povukao celu generaciju i ja sam zaista predstavan što sam radio i sa svima njima, i sa Ivom, i sa Amarom, i sa Jovanom, i sa Malom, ovaj, Isidorom, i sa Brankom, i to je stvarno ovako jedan predivna ekipa. Ja uvijek kad dođem, meni puno srce. I ono što je možda i najlepše u stvari jeste taj trenutak što publika ne vidi, jeli? Postoji motor iza, jeli? Iza motor je sad jedan od glavnih junaka predstave. Mi se sastanemo kod tog motora i uvijek neko ima reč i uvijek neko nekom poželi sreću ili poželi sreću za predstavu ili čestite za ono što su ili glumci ili bilo ko iz ekipe učinio tokom perioda kad se nismo videli. Dakle, postoji ljubav i ta ljubav se vidi u predstavi. Mislim da svi koji odlaze i gledaju ovu predstavu izađu punog srca i izađu neko s tim osjećanjem da su jednostavno zavoleli jedni druge, zavoleli priče, zavoleli život, što je nama najvažnije. Eto, to je, da ja ne pričam, pošto ja profesor mogu 25 minuta, 45 minuta, kako hoćete. Darko! 3 puta po 45, 45, kako hoćete, nema problema. Ovo je bilo profesorski, bukvalno rečeno sve od početka do kraja. Ja sam mislio nešto da plasiram pitanje o toj ljubavi koja nam se učinila naj... Mislim, mogu si da povedeš priču na bilo koju stranu, da otežaš, da bude mržnja, da bude sve, a vodio si je ka ljubavi, što je upravo nekako ideja svega onoga da se izvuče na ravučenije. Jeste, stalno su mi govorili ova predstava ima 3-4 kraja ili 5-6 čak. Ja sam rekao nek ima 3, nek ima 4 kraja, ali to je ono kao i u pravom životu. Ljubav nema odmah samo jedan kraj. Ako se i ljubav završi, vi vama u sećanju ostane ta ljubav i ta emocija. Tako da ova predstava je upravo za one koji žele da u ovom malo sumornom vremenu, ne malo, nego mnogo sumornom vremenu dožive jednu ekspanziju, jedne nove mlade generacije glumaca, jedan sjajan tekst koji je priredio i napravio Kosta Peševski, Vlade Kestmanovića, i da jednostavno, a to se dešavalo i predstavo kada smo gostovali van Srbije, da jednostavno pozovu ljude upravo na one vrednosti koje smo imali i koje ćemo imati, ja sam siguran, koje su ostale među nama, a to je kultura na ovom prostoru i kultura koja u stvari na pravi način treba i da komunicira. Kroz kulturu treba da komuniciramo, a ne na bilo koji drugi način. Ne. Pričali smo ovde pre nego što smo vas uključili. Mi smo gledali prvi put predstavu i jedna od ideja sa kojim smo izašli je da ćemo doći opet. I ideja je da se publika vraća ovoj predstavi. Ovo je jedna od onih predstava koje se gleda iz prvog reda koliko god je ne voleli, zato što... Mi smo se na pola predstave pogledali, ja sam pogledala Boška i on je rekao da on stvarno plače. Onda smo posle toga pozvali ljude da vidimo šta to radi Andrija Kuzmanović i da li to radi svaki put. Nažalost, pričamo bez Andrije, on ima malo sad tog Sergejevog šarma. Sergej nam valjda dolazi sutra već kad smo kod toga. Pripremate teren za Sergej. I Andrija nam se obećava ono svako nedeljno. Ali mi smo mu rekli, mi smo prošli... Ima neke sličnosti između Sergeja i Andrija. Ima. A to je, čini mi se, u tom nekom osnovnom stavu kako se glumi. Jedan i drugi, kad se pojave u filmu ili pojave, a imao sam tu mogućnost i tu sreću da sarađujem s obojicom, izgledaju obojica kao da ih je udario tramvaj. Stari, odatle kreće cijela njihova magija. Time što kod Andrije to ludilo ide do toga da i suze, i smeh, i sva emocija, on je deli sa nama i zato je Andrija. Imamo milion pitanja, sad ne znam gde ćemo, muzika je važna.
Ja to ću se gostiti. Vidi se da ste veliki filmski reditelji, fantastično ste sve ovo uradili i uklopili ste sve to tako da nas vozi od početka do kraja. Zašto ove dve pesme i... Stala van, nije valjda stala slika. Sad ćemo da probamo. Ja se vraćam kod naših gostiju. Pa mislim, zapostavili smo ih ovde. Neka. Pukla je veza. Čija ideja bila kada su ove dve pesme u pitanju? Profesorova, ja mislim. Ja mislim da da. Da, ovu, kad ja pođeh na Bevošu, to smo tražili. To je trebala da bude neka, svakako sevdalinka ili tako nešto. A Vajte je profesorov izbor. Da. Jedno pitanje koje su vam postavljali na preskonferenciji. Jeste umeli uopšte da nekako jeste imali ideju o tom vremenu? Vi ste jako mladi, to nije vaše vreme. I šta je bila vaša veza sa ovom celom situacijom? Pa to je čudno, baš sam to pričala i sa njima i na probama smo pričali o tome da li je uopšte moguće da mi koji nismo doživjeli to možemo da pričamo tu priču. Je li imate ideju kako je bilo strašno? Pogotovo ljudima koji su bili tamo na tom području. Imamo ideju obzirom na to da smo slušali mnogo od naših roditelja o tome i stvarno smo nekako dok smo odrastali, mi koji smo rođeni baš 95. 96. Izvini Boško. Mi smo... Mi smo stvarno puno znali o tome u odnosu na to šta su nama naši roditelji govorili, šta smo pročitali, šta smo videli, ali mi negde to osjećamo. To je jako čudno, iracionalno i neobjašnjivo, ali mi imamo to negde u stomaku. Da li je to nekako utkano od naših predaka, ja ne znam šta je to, ali mi smo znali tu emociju koju treba da... Amre? Šta ti misliš? Ne, nego da vidi, ti dolaziš iz Novog Pazara, tebi je ovo još bliže. Tako da ti, ovo nije samo priča u predvorje jednog rata, ovo je priča koja nas vozi na Andrića i to od početka, jer je Andrija kreće sa monologom i to je jasno od početka do kraja da se negde preslikava, da je to negde ta prokleta avlija. Ti si iz Novog Pazara. Dolazim iz jedne slične proklete, ali šalim se. Pa ne, mislim da je to ovde osnovna stvar što mi koji smo posledica tog vremena i celog tog stanja, situacije koja je bila tih prokletih godina, mi pričamo ovu priču. I onda mislim da je to, kako bih rekao, to je osnovna stvar ove predstave. Mi koji smo posledica tih godina pričamo o ovome i onda kad mlađi ljudi, odnosno naše generacije, gledaju predstavu, oni mogu da se poistovete sa tim u smislu da aha, mi smo danas posledica ovoga, a stariji ljudi gledaju to sa nekom vrstom empatije i verovatno da, sete, prisjećaju se svih tih vremena kad je verovatno bilo pre svih gluposti divno živeti i normalno i onda se desilo što se desilo. I to je tačno, jer kad je krenula predstava, Boško se okrenuo ka meni i rekao za Andriju, to je taj čovek. Znači, svako zna nekog tog čoveka, mi ga znamo iz Beograda. To je taj čovek koji predstavlja najveći deo populacije koja je živjela na tim prostorima. Onih koji su hteli da žive ljubav i hteli su da žive na svim prostorima. Nije to ovo... To je aktualno, aktualno je samo zbog toga i što u svakom delu je postao jedan tako koji je želeo da živi u ljubavi i želeo da živi u miru i želeo da živi u toj velikoj zemlji koja je bila fantastična. E sad, moram sam nešto vam kažem, uprilog tome zašto ste vi sjajni u ovoj predstavi. Imamo i neke druge predstave koje smo gledali, koje su nekako pisane u neko vreme, govore o nekim, pa pokušavaju da budu aktualizovane i kažu mlađe generacije, jel, ma patetične su, pusti, nije to dobro. Ova nijednog trenutka to nije. Ova je vrlo aktualna, igrate je savremeno i savršeno i zbog toga stvarno svaka čast. Sa mnogo malo. Ono što je bitno da kažemo gledalcima da se nekako prepliče realnost, odnosno sadašnjost sa prošlošću i uz malo elemenata scenografskih, svetlosnih, mi to stvarno sve vreme plovimo kroz predstavu na najbolji mogući način i vidimo te neke ljude koji da su tamo negde bili, oni bi bili najbolji mogući na svetu. Samo da kažemo kratko, Andrija je u predstavi Bosanac koji je emigrirao u Njujork, koji radi kao konobar i koji tamo priča svoju životnu priču i vi nas tako vozite, samo na šibicu, samo na... Svi igrate sem njega po dva lika
Da. I to nekad se desi sa pesmom, nekad se desi sa videom, ali nekad se samo desi promena. Da, šibic. I sve je kristalno jasno. Vraćamo se u neku kasabu, možda biti tvoja, bilo moja, gde, bilo čija. Apsolutno bilo gde. To je, ta predstava je toliko dobra i toliko velika. I sad smo mi otkrili rupu na saksiji, jer ste vi u aprilu 3 godine. Da, 3 godine. Godine. Pa da smo znali će toliko da nas hvalite, ja bi stvarno ranije došao. Ne, ovo što si ti rekao da je patetično, ja moram da priznam da neke mlađe kolege koje danas gledaju tu našu predstavu ima takve komentara. Ima, apsolutno. Ali ja razumem šta je to, ja znam šta je to. I to je, na primjer, mi smo dosta to radili sa profesorom Darkom. Aj, da, Beton Mahal nešto drugo. Ali ovo sa Darkom, profesor je insistirao na toj emociji. Profesor je od nas tražio da mi otvoreno pokažemo emociju u toj predstavi. Jeste, u današnje vreme ljubav je uvek... Da, upravo to. I to kad muškarac plače i tako da je, to je danas postalo nešto odjednom patetično, glupo, ne treba to videti. A mislim da u pozorištu ili na filmu ili na seriji nama danas baš toga fali. Postali smo nekako odjednom hladni, te predstave koje gledamo postale su apsolutno sve iste, na jednoj liniji, bez ikakvih emocija. Ili ako ima emocija, to je sve nešto veštački, to je sve nešto, ne znam, nešto što nam je najlakše, uhvatimo se za to. A profesor je baš ovdje insistirao na toj emociji, na kad nam se plače, plačite, kad nam se smeje, smejite se, da ta ljubav treba da bude u prvom planu i onda sve... Sve ostalo ide da sloči. Ostajte još u studiju, a da ne znam, gledaj šta sve možemo. Evo, samo zbog vas. Kad ja pođuh na Bembašu, pa onda prelazimo na to popriču nekim drugim stvarima. Sjajno. Malo smo izmjenili razmon, ali... Hvala. Ne. Ostajemo ceo dan. Sad kad smo kod emocije, samo Ivu da pitam, a primetio sam malo, pre sada mi je rekla, jel stvarno i ti, a i ja isto, prisjeći se, bila si na ivici suza. Da, cijelu ovu našu konverzaciju. Pa ne znam, zato što, valjda, teška je ta priča koju mi pričamo, iako mi krenemo jako
razigrano, veselo, to se stvarno završi kao jedna tragedija i mi to osjećamo negdje i nekako toliko volim ovu ekipu da svaki put kad pričam o ovoj predstavi, meni je, stvarno mi je puno srca, ali stvarno. Suština, samo da nekako zaključimo, jer ja se isto sve vrijeme kontrolišem da ne zagrlim i ne poljubim Ivu, imam tu potrebu, zapravo Milcu, ali hoću da kažem vama da je u pitanju pre svega ljubavna priča, dva najbolje druga, jedan koji nikad nije prekršio ljubav prema drugu zbog žene, ljubav i te žene posle prema tom čoveku posle tragedije i velika ljubav prema sinu. To kako si iznela ti sa svojim godinicama. Tako da... To je mi Amar sin. Pa da, baš da kažemo tu njegovu transformaciju iz jednog poslovnog čoveka u New Yorku u jednog sina i sina koji je zanesen nekim idejama iz razno raznih stvari, ali ne gledaoci od svakom časta. Zato smo se zvali. Ajmo sad dalje, idemo na neke druge stvari. Ja moram samo zbog televizijskih gledalaca da kažem Žigo sam i u reketu. To je nekako također jedna stvar da ste bili zajedno, a negde vidljiva onako većini populacije ta serija je bila jako popularna. Da, jeste. Bila je popularna. Ja uopšte više... Mi smo to toliko dugo snimali da ja više ni ne znam. Toliko smo mi rasli uz tu seriju i zajedno i generalno nekako čini mi se, a opet sad mi je to kao neki prošli život. Kad ste ušli u to? U ovo ste ušli na trećoj godini akademije. I u ovo je u ovo, da. Ovo je bilo posle, da. Ovo je bilo odmah posle Osame. Odmah posle Osame. Na premijeri Osame je bio Dragan Bilogrlić i onda je on u bifeu. Podelio put. Tad smo prvi put čuli o tome i onda su bili castingzi. Koji ste vi carevi? Vi ste prvo radili sa Bajićem, pa onda sa Bjelogrlićem. Pa sad možete kako hoćete. Sad više ne moram. A da pitam sad, jako popularna serija koja je nekako kao i Ubice mog oca. Žanrovski povela jednu seriju, jednu grupu serija, a ovo takođe drugu. Vrlo popularna, stalno se priča o nastavku snimanja te serije, a nikako da se u stvari desi. Mislim da se neće ni desiti. Mi? Stvarno? Da, pa mislim da smo sve ispričali što smo mogli. Da, ne. Ja si, mislim, prosto moram te suočiti s istinom. Mi smo snimili dve sezone od 45 epizoda. Mislim da stvarno smo sve pričali. I to je previše. Sve linije ranije. Kažem što se nas tiče završili. Ali lepo je bilo to druženje. Tu smo opet bili svi zajedno. Da, ma to je ekipa bila predivna. Mislim, tu nema ono... I od naše mlađe ekipe svi smo se jako dobro znali. Svi smo bili slične generacije. I prvo što smo se privatno svi jako dobro družili, znali sve to, onda je bilo stvarno... Ko je još iza Same u Žigo? Jovan. Da, Jovan. Da, Jovan. Sa naše klase Miona, Mina, Mija. Da, čovjek. Miša je samo generaciju stariji od nas. Vučić Perović je klasu pre nas kod Peleta Zršeta. Ko je Vučić Perović, izvinite? Glumac jedan jako dobro. Nebitno. Sad je Boško pokazao. Pričamo o nekim, da. Da, da. Naš prijatelj. Bolje da ne pričamo o njima. Samo hoću da vam kažem da ja pretpostavljam da ove starije kolege kad pomise na vašu generaciju, pošto toliko toga igrate, kažu, evo ih ovi opet. I zaostali ste puno pozicija, ali s pravom puno toga igrate i ajmo sad malo da ispričamo još neke stvari. Ovdje pozitili smo, ima puno toga što treba, ali ajde, krenite. Ajde da počnemo sa time, gdje si ti do sad, to ti slučajno nismo pitali. Prvo nam je bio Nedim, jer je Merima njegova bila član naše ekipe, Nedim Nezirović, njegova sestra bila član naše ekipe, tako smo imali neke insajderske informacije pre nego što je to tako buknulo sa klanom. Onda je došao ovdje i ispričao, Boško je pitao za jednu super priču kako je postao glumac i kaže, evo, sedimo u Amari, ajde sad ta priča iz tvog ugla zagledao. Sad ponovno. Da. Pa da, to je stvarno jako se sve to čudno desilo. Zapravo mi smo bili te godine zajedno na moru, vratili smo se s mora i počeo je već festival, sad ja više ne sjećam kako se to zvalo, to je nešto bilo mlada amaterska pozorišta iz regiona, ja mislim, da je bilo. I oni su već počeli da rade neke, imali su neke sa Banetom Trifunovićem probe ili šta god. I mi smo se uveče slučajno sreli sa Rifatom, našim kolegom iz Novog Pazara i Banetom i oni kao, što niste došli, mi kao nismo bili tu. Čekaj, ali ideja vaša je bila da studirate glumu?
pošto ne dimo kažem. Pa moje nije, moje nije, da, ja sam u tom trenutku, da, ja sam u tom trenutku student prava. Ovdje se slična. Kao i Nedim. Znači, studenti prava, vratili se mora. Studenti prava, vratili se mora, da, spremni sad da uđu, jel, ono, uvod u pravo. Ne stojim u džabe, to je ovo delo, Boško. Da, da, ja sam bio spreman sad. Mladi pravnik, mogli smo ti tako ugostiti, to. I onda smo kao, ajde, dođite, trebaju nam muškarci. Kao, ajde, trebaju nam muškarci. Mi smo došli, počeli smo da radimo porodične priče Biljane Srbljanović. Imali smo neke dve ili tri probe i posle neke probe smo završili nekom ručku i krenuli smo da pričamo o nekim raznim temama u Novom Pazaru. I onda je Bane pitao u jednom trenutku što mi ne bismo pravili predstavu u Novom Pazaru. Pa kao, ajde, šta, kako sad to, mi ne, to ne, ne umemo. I on je rekao, ajde, ne, kao, da počnemo. Počeli smo sa nekim našim biografijama i tako dalje. I onda je to počelo, to je trajalo neki 4 mjeseca. On je svakog vikenda bio u Pazaru. U radnim danima je dolazio ovdje kad imao snimanje ili predstave. Onda u jednom trenutku je bila kompozitorka Irena Popović, ona je napravila muziku i to se tako desilo. To su neke improvizacije. Pa da, desilo se. Nešto zašto kažu da tektonski pomera, da ima jačinu, ok, Osama Kasaba u Njorku ima fantastičnog reditelja. Se referišeš na fantastičan tekst. Pa se referišeš i sada već ste ostvareni glumci. Beton Mahala je... To je u tom trenutku sedmoro amatera, ljudi koji su, kažem, Nedim i ja, u tom trenutku studenti prava. Jedna devojka je završila učiteljski fakultet, nije mogla da nađe posao. Branislav je zapravo reditelj. Da, on je reditelj predstave. Da, on je reditelj, Bane Trifunović je reditelj predstave. Kažem, sedmoro potpuno ljudi koji svako ima svoj život, svoj posao, nevezano za ovo. I onda smo se tako sklopili uz neke raznorazne improvizacije. Mi smo radili, počeli sastavljamo predstavu. Ja sećam jedne probe, to je bilo recimo mjesec dana pred premijeru, došao je dramaturg Branislav Nedić, on je upravnik Kruševačkog pozorišta. On je došao kao da sklopi te scene. I kao, Ban, ajde, kao sad vi pokažete šta smo mi uradili. Mi smo imali nešto, recimo sat vremena nekog nešto smo prikazali. I mi smo završili to i stali smo. Čovjek je ovako stajao na sred sale, potpuno uplakan, razvaljen je bio. I samo je rekao, ja idem, mi smo kao sad čekamo šta će dramaturg da kaže, kao da imamo, kako sad, ili imamo mi nešto ili nemamo. On čovjek samo je rekao kao, a gde ima ovdje prodavnica gde mogu da kupim alkohol? I onda smo seli, zapili smo se i čovjek je bio potpuno fasciniran. Nije mogao da veruje šta je video tu. I tako smo krenuli da pravimo, malo po malo, uz neke scene. I ta predstava traje neki sat i 10, sat i 15, ne više, ali mislim da je to i previše. Je li imao odina u Beogradu na Daskama? Pa mi smo igrali Zvezdara teatru, igrali smo je nekih 15-ak puta. Sve ukupno smo igrali preko 80 puta po celom regionu. Koga da zovemo? Ne razumijem. Koga treba sad da zovemo da odgledamo predstavu? Sergej je isto, kažu, izašao i kažu da su svi, da prvo izgleda svaki put kao premijera po količini ljudi iz posla, glumaca i reditelja koji dolaze da vide. I drugo, da to poneseš paket maramica i kreneš. Pa jesno. Koga da zovemo pa da možemo da dođemo bar jednom da vas gledamo? Baneta. Šalim se, ne. Baneta, pa nećemo kući ići da gledamo predstavu. Treba negde da se igra. Ne, šalim se. Mislim da mi smo to igrali na novoj sceni Zvezdara teatra. Međutim, ona sad ne radi zbog korone i tako dalje. Tako da, eto, nadamo se da ćemo se uskoro vratiti nekim normalnim okolnostima i uslovima, pa ćemo se vratiti na tu scenu. Nadamo se. E, sad, gledat ćemo to, a ja moram da kažem da sam gledao Kišne kapi na Vrelom kamenju. I da, jedna izuzetna predstava Beogradskog dramskog pozorišta, jedna izuzetna priča, sad ne u toj globalnoj situaciji, ali jedna lična i sjajna. Ti i kažu D. Vučko. Ti i Aleksandar Vučković. Tu je sa vama Ljubinka Klarić i Pavle Pekić. Priča po jednom odnosu dominacije, po jednom odnosu igre, ko će da nadvlada i kako će da bude. Kako je manipulacije i nekako bitna predstava za ovo vreme? Da, pa prvenstveno to je jedna mala predstava koja broji nas četvoro i baš smo sinoć igrali. I dobro je bilo, nego se Vučko otrovao, pa smo otkazali preksinoć. Sinoć je jedva igrao, ali
igrao je. Kako se otrovao, zvuči strašno. Ima neki ljubavni problem, šalim se. Otrovao se, jeo je nešto, je pojao, ne znam ni ja, ali neku krempitu pokvarenu. A to sam mu izgovorio. Dobro. Jao, znaš koliko puta ja isto sam pojao. Ali uglavnom, sa subote na nedelju. Da, to nam je poznato. I Andrija je pojao tu krempitu. I Andrija često pojede tu krempitu. Andrija često. Šifra krempita od danas. Šifra krempita. Meni je bilo baš dragoceno to iskustvo rad sa Jugom Đorđevićem. To je mlad reditelj koga ja znam sa fakulteta, koji je stvarno jako darovit i jako inteligentan. I ceo koncept u koji je on stavio tu predstavu je nevjerovatno zanimljiv. Meni je jako bilo, iskreno, u početku nisam mogla uopšte da tako lako pristanem na tu vrstu rada, u smislu bila sam zbunjena jer nisam znala sad da li on želi, šta je tu šta, šta je realno, šta je ono što mi igramo, šta mi igramo da igramo, šta je predstava u predstavi, šta je stvarno predstava. Ali on se tako dobro poigravao time da nekako kada sam shvatila šta je mehanizam i šta je princip, došla sam do toga da, wow, da je to jako duboko to čime se on bavi i da se on stvarno bavi nečim što je toliko sve prisutno, a to je manipulacija koja je sad na svakom koraku u svim međuljudskim odnosima i pozicijama. I mislim da ova predstava, mislim da će biti teška, nije baš za svakoga. Mislim da ljudi treba da se malo pomuči i porazmisle kad dođu. Sve si vi tačno rekao. Baš smo jutro spričali o to. Jer ja vidim da publika generalno, kako kad, nekad uopšte nemam utisak da primaju informacije koje mi pružamo, da reaguju u smislu treba doći i pratiti pun koncentracije i fokusiran. I otvoriti mozak. I otvoriti mozak, suštinski nije to ništa, nije to filozofija koja se dešava na sceni. Samo možda naša publika nije navikla na tu vrstu pozorišta. Ili generalno nisu svi ljudi otvoreni za priču, neke teme su im i dalje tabu. Jasno. Neke teme su im i dalje tabu. Jer ja nisam bila na predstavi, Boško je izašao i kada sam ja rekao je moraš da dođeš i moraš to da pogledaš, ja sam rekla ok, ja ću doći sa mužem. On je rekao, možda ne sa Sašom, ajde sa mnom. Da, da, ima tu, tako je napravljeno. Jasno mi je, jasno mi je. Ja nisam zvala, ja isto sam birala koje ljude ću da pozovem da dođu da gledaju. I ono što ja jako cenim u tome, osim što je glumačka ekipa stvarno izvanredna, posebno ja igram sa Vučkom, koji je predivan partner, kolega, glumac, znači stvarno sve najlepše o njemu mogu da pričam sada sat vremena, ali da ne bih preterivala, mislim da je tu najdragocenije to što je Jug jako hrabar, jedan reditelj koji apsolutno ruši upravo to, sve tabue, ruši sve okvire u kojima ovo društvo je naviknuto da bude i nekako on želi da donese na neki način revoluciju u pozorište i apsolutno se ne libi da postavi i nešto što se možda ljudima neće svidjeti, što možda neko neće shvatiti. Isto važi za tebe. A sa druge strane, valjda su ljudi toliko savremeni, moderni, toliko su evoluirali da, mislim, sklone sve ono što je pakovanje i da vide suštinu u tome. Ako vidiš suštinu od ove predstave, onda je tebi dovoljno da kažeš jako je bitna, želim da je pogledam. Jer tiče se toga šta bismo dali da bismo dobili, koliko smemo da tražimo da bismo dobili, koliko možemo da budemo zbunjeni u nekim trenucima i koliko su neki ljudi pokvareni u smislu da nisu kvalitetni i da ne može da se poprave. To je ta igra sa narcisoidnošću profesora i tako dalje. Pa da, postavlja pitanje granica u stvari. Granica u okviru... To su opet i životne pitanje. Da. Apsolutno, svakodnevno. Ja sam htjela samo da kažem da kada je Vučko u pitanju, očekujemo vas 6.6. je Beogradski maraton. Da. Da, molim. Da, vi znate i to. Da, ja sam ovdje. Vi ste dobro pripremili. Ko pričeš? Ne. Ja sam pravnik. Ja to ne znam. Nije zainteresovan. U kancelariji obavezno. Vučko, Meda, Iva... Milanče, Milan Zarić. Jeste, Milan Zarić. Dunja Stojanović. Dunja... Ako ništa, ja ću samo zbog Mede da dođem da gledam taj maraton. Da, ja bi to gledao. Ja bih platio da gledam. To je stvarno... Hoće u kostimu iz Ružnih plizija. Volela bih u štiklicama onim da trči. Mi smo baš onako nekako se i u tom trčanju spojili i
volim nas mladi iz Beogradskog dramskog. Da, genijalni ste i vole vas i inače, tako da puno. Znaš što me interesuje kad su ovi mladi u pitanju? Ne, ovdje sam još uvijek, pa ćemo i tam. Jedan od mojih najomiljenijih filmova, imam ih pet domaćih, Rajko Grlić, Štefica Cvek u Raljama života. Da. Znači, kako da ti kažem? Da. Emotivni lomovi, etički, moralni. Kako da prođeš kroz taj neki period kad ti se hoće, a neće ti ili ti nećeš ili da... To je Štefica Cvek. Ti i... Čeka me Štefica Cvek. Blago tebi. Da, valjda. Ne znam, blago meni, ali zadatak ozbiljan i nekako, mislim, očekivanja su velika. A ne znam, još uvek nismo imali ni jednu probu, ni jedan razgovor, ne znam ko je tačno zamisao reditelja. Mislim, znam nešto u naznakama, kako ćemo mi to da pravimo, da li će to da bude baš po filmu, dramatizaciju radi Biljana Srbljanović. A mislim da mene čeka jedan jako zanimljiv, intenzivan period. Ja se tome radim. Štefica Cvek. Pa to, gde, gde? U Beogradskom dramskom. Da, i... Ko je još u podeli? Za sada znam za Jovo Maksić, Vesna Čipčić, Vučko, Vanja Nenadić, mislim Trojpec, nisam sigurna, to je to, ali još uvek to nije ništa. Ako Trojpec ne bude nosio Tigraste gaće, ja ne znam šta će da bude, ali dobro, o tome nekom drugom prilikom. Odgovoran posao, ali da ti kažem, moraš da daš da bi dobila, u smislu moraš da se založiš, jer ova uloga stvarno može da bude... Znaš, kad kažu, ona igra Štefica Cvek. Da. To je ipak nešto. Biće uzbudljivo, ja sam spremna. Pričali smo baš sa Ljubom Bandovićem na tu temu, kada je trebalo da se uhvati da igra u Balkanskom špijunu. Nije to sigurno, ako sad da uzmeš i da se uhvatiš sa nečim što je standard, nije lako, ali nema stvari koju ti nisi... Kucnemo nešto. Da, to je to. Tako da... E sad. Ajde. Ima još nešto, ne smijem da ni tek si sad došao. Ova serija koju svakodnevno gledamo na, ne baš na nacionalnom kanalu, ali ide Susjed ili komšije. Je se tako zove? Da, komšije, jel? Komšije su sad. Sve će da ti prevede, sad će ima. Da, komšije, da. To je bilo davno, to je bilo... Čekaj, doći ti kažem nešto. Tako se ne igra s jednim voditeljem. Da se misliš pet minuta, pa ja mislim, sad sam omanuo seriju 100%. Tako nećemo da se igramo. Izvinjavam se. Ne, to je bilo davno, to je bilo još pre Osame, to je bilo. Stvarno? Da, to se davno i ovo je sad neke reprize. Da ti kažem, kao da ste snimali juče. Da. A stvarno tako i duhovito i zabavno i... Ma da, to je bilo nešto, ne znam, 8-9 sezona, to je Milan Karadžić režirao. Mislim da tu nema, to je porodična serija, to je ono svaku noć išlo i duhovito je svakodnevno neke situacije, tako da mislim da je to vrlo... Dobro, preživio se. Ima nešto da najavimo za tebe što radiš trenutno? Pa ja sad počeo sam da radim Složnu braću. Opa. To je nova generacija Složne braće, ono, stara serija. Također generacijski bitna, jako. Da, jako bitna serija. To smo juče pričali na snimanju. Kad sam ja rođen, oni su tad počeli da snimaju. Septembar 95. Da. Dobro. Prva, ono, stara Složna braća. Mislim da je ekipa jako dobra. Opet je Nele Karajlić preuzeo scenariju. Reditelj je Milinković. Tako da mislim da je jedan jako dobra ekipa. Ko je još pored tebe? Marko Gvero je vlasnik kafane. Pa kako? Tu su, da, Hrvati igraju... Mada bi i Branko bio dobar. Da, mislite po... Da. To si ti rekao, ja sam fina voditeljka. Ljuba Savanović, Nataša Ninković, Andrija Kuzmanović, Rale Milenković, Maja Čampar, predivna, i još bit će sad u svakoj epizodi će se pojavljivati ono... Special guest star. Da, bit će i, ne znam, Ima Karadžić, Sergij Trifurović. Tu je i Kolja, Nikola Pejaković. Tako da, mislim su opet okupili baš dobru ekipu. Uslovi su predivni, organizacija i producenti. Mislim da nikad nisam imao takve uslove. I kad pričamo i danas sa kolegama, stvarno mislim da dugo od nas niko od kolega nije imao takve uslove kakve mi imamo za ovo. Stvarno? Da, sigurno.
sigurno. Bravo. To, pa naša pesma je najbolja što se kaže na Euroviziji. Tako da, eto, nadamo se ljudi, da će to ispasti. Rekli smo za ovo, nekako smo provukli tu ljubav iz te predstave vaša Osama Kasaba u Njujorku i rekli smo ako je nešto bilo dobro na pesmi Euroviziji, kakav god pesma je bila, da se region ujedinio oko, eto, imali smo jedinog pa našeg predstavnika. Tako da, mi za vas, za kraj, ako si mislio da si prošli put ostala najduže... Jeste gledali Euroviziju? Jesmo. Jeste gledali, da, da. Ispratili smo, da, da. Dobro, kao... Ja jesam, ne znam, a jesi ti. Da, ja sam vidio. Kako ti je frajer, Italijan? Pa, ako smijem da kažem, zadovoljna sam. Zato te i pitam. Zadovoljna, da. A vi zbog toga gledate Euroviziju? Ne, ma da. Ja, ali ne. 99. godište. 99. godište. Iznesite vojte kako možete. Može da se što ću ti reći. 99. Ne, ja sam video, pokazali su, tu noć smo igrao sam predstavu, pa su im pokazali snimak ovih naših devojaka. Dobro, da. Da, video sam samo to i posle sam stigao uveče, video sam da je bilo glasanje, mislim da je to potpuno besmisleno. To, ovo izbor i ovo glasanje. Glasanje, da ja ništa ne razumijem. To je potpuno besmisleno. Kad države glasaju, tu se ne glasaju. Mislim da tu niko ne gleda nastup, nego kao, aha, ova zemlja, njima moramo damo 12. Tako da to je... Geopolitika. Da, da, geopolitika. Tako da mislim da je to stvarno... To treba ukinuti što pre. Glasanje. Da, glasanje. Taj deo glasanja. Taj deo glasanja. Ali evo, baš zato, ako si mislila da si prošli put najduže ostala, vidiš, može i duže. A ti sledeći put, gled, može i duže. Da, ostanemo još duže. Tako je. Sledeći put to, znaš. Što sledeći? Znaš, gde smo, pa ti svrati. Ceo dan ću ja. Pratimo vas i sa Eurovizijom i sa pesmom iz vaše predstave. Ja samo što se nisam zagrlio s Aleksandrom kad je krenulo to, niko te nikad neće. Da. E, tako vas ispraćam iz studija. Želim vam puno uspjeha. Hvala. Da ćete pustiti lokal. A ne, to ćemo da igramo. To ću ja da igram posle. Izvinite zbog mene. Da, da. Može, majta. Milce, nismo se tako dogovorili. E, ljudi, pozdravite i Nedima. Hoćemo. I on isto sad snimao ovih dana. Ovo inače, to je trio, ona BFF, to već kako ide. Pošto mi idemo svakoga dana, kogu god da vidite, pozdravite, uskoro ćemo stići pozdrav. Već se vidimo sljedeće nedelje. Naravno, znaš gde smo pa doći. To je to rečetiva. Hvala vam, puno vam hvala. Hvala vam, da imate stvarno. Eurovizija ima Končitu, a mi imamo našeg Vajtu. Da. To je to. Jeca, ajmo, idemo, Niko. Nikad te niko neće voljet ko ja. Nikada. Nikad te niko neće voljet ko ja. Bi nas pjesmom vodile, znaj, sunce bi nam obasjelo put. Za našu sreću i za tebe, draga, sačuvao sam ljubav svu. O, samo da si ostala tu. Ali nisi željela to, ali nisi željela to. Ako ste mislili da ste otišli, niste!